Može. Kule, miran. Spustaj ga. Napravi krug malo veći i tu. Kripto. Ajde, da, to evo da. Čujemo oni zujevci neki. Polako. E, ovdje je tamo u pičku. Nije, evo ga ide, ovdje polako da ga spustim. A, ajde, idemo vam. Vidimo. Evo, ide. Bravo. Tu. Abre, on ti ne čuje. Ne čuje se. Evo tu pola, nemoj djeti ovo nisi. On si ne čuje to. To je zanimljivo. Dobro što se ne čuje, ima oni zujevci neki. Oni... Dobro. Ajper, vidimo se. Ajper.